po čemu bi ti voleo da te pamte na zemlji? Imamo malo vremena na ovoj planeti. U stvari, želiš da postaneš ono za što si rođen. Ne troši svoje vreme na razne gluposti. Šta ja to radim? Troši svoje dragocene sate na ono što će te stvarno ostvariti. Sjajnog, strastvenog tebe. Koji će moći da doprinese nečemu što je važno za ovaj svet. Sledeće godine. Imam svirku! Stvarno mi treba šišanje, druže. Možeš li da mi ubaciš? Izvini. Od autora filmova U mojoj glavi. Šta bi? Do neba. Zdravo! I Koko. Ajde reci, po čemu želiš da te pamte? Možda po ovom smešnom kaubojskom plesu? Super. Duša. Uskoro u bioskopima.